trudim se svake godine da idem pod Ostrog. I to je nekako ono familijarni događaj i i onda kad pogledaš onako neke video snimke gde ljudi kao ne mogu da odu gore, mislim, to mi je onako degutantno. Iz mog ugla ja generalno ne volim toliko da se mešam, ali smeta mi taj neki mentalitet, ali to je svuda u svetu. Kao, izjasnio si se za nešto, a za ovo nećeš. Znaš, ono, pa, možda nisam ispratio, možda nisam video, pa šta sad? Ajde pričam o ovome što sam se izjasnio. Može tako. Čini mi se da, na primjer, igrači danas dosta su više obrazovani i dosta više onako imaju uticaj na društvo i sport je jedna od platformi koja je jako onako glasna, da kažem.